masero, probni su mnefesem. Koja li je tajna zdrave kose, Mega Markle, koja li je tajna? Koja li je tajna zdrave kose, Mega Markle, koja li je tajna? Koja li je tajna? Mislim da u pitanju je duboka hidratacija. Kažu da na koži i kosi se jasno vidi sve. Recimo tamni koldovi oko očiju ukazuju na probleme s jetrom. Prke oko sana možda uvećana slezina, uvećana slezina. Nije dobra, nije lepa, a umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Što postoji autonomni nervni sistem. Ne moram kontrolisati otkucaje srca. Srce puca, srce samo kuca. Letnje dane, jarke boje, siknje moje. Nama telu siknje moje. Pa si ja šetamo na zloje. Brojim korake, suknja ide oko noge moje. Mi šetamo i to je sve. I ne moram bolje. Dajem poverenje, neka samo kuca. Dajem poverenje, neka kuca. Neka dišem, Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja. Bože zdravlja. Nemam knjižicu. Pa kako da me prate? Može biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Sad.